prijatelji, pošto ovo su lepe reči, mudre misli, ja se izvinjavam u svoje ime pre svega, došli do malih, da kažem, do malog zastoja. Gospodin Petar Živodinović, direktor izdavačke kuće Pajljeja, u ovom trenutku ne zna šta se dešava. Čuli smo se danas pre 2-3 sata, sve je bilo u redu, ali sad nije dostupan. Tako da nemam objašnjenja za ovo. Ista situacija, sad sam čuo za Miloja Dončića, on ima svojih tehničkih problema na autoputu, jer je umjesto autobusom krenuli sa automobilom, tako da on ako dođe, doći će do 9 ili pola 10. I imamo sad jednu jako neobičnu situaciju, iz prostog razloga što, citirat ću Jelicu, sad imamo polovičan tim, i negde tematski, sad ono što smo trebali da radimo, na samom početku ćemo to negde malo modifikovati, iz prostog razloga da bi vi mogli da uživate, a ujedno i mi. Sad moram da nalažem i ovaj program, negde sama tribina nalaže da prestajem, a i uopšte pristojnost, da prestajem svoje večerašnje goste, to je gošće. Sa leve strane, krajnje levo, je Jasmina Stojiković, glumica. Ona će pričati o odnosu medija prema njenoj branši i njen doživlje svega toga. Na kraju krajeva, adekvatna osoba, sa moje leve strane, bliže meni, bez ikakih pretencioznosti, mogu reći slavna spisateljica, književnica, mada nju boli glava od te terminologije, ne prije. Međutim, to su činjenice. Jedan, verovatno svi znate, jedna od osnivača radija B92, ja mislim da je prvi urednik informativnog programa, objavila do sada pet romana. Četiri i po romana. Ne romana. To je zbirki priča. Zbirki priča. Čitana, poštovana, u današnje vreme kad paradoks, imamo veliki broj, veliku produkciju, veliki broj romana i knjiga, a sve manje čitalaca. Gospođa Jelica Griganović može se pohvaliti da ima veliki broj poštovalaca. E sad, Jelice, ti kao neko koji je i novinarka, i pisac, reci mi tvoje iskustvo, negde smo pričali o tome kako ljudi ne znaju da iskoriste savremene medije, odnosno društvene mreže, pa mislim da će to biti interesantno ljudima. Tvoje iskustvo. Pre svega, dobroveče, hvala što ste došli. Druga stvar, ja imam profesionalnu deformaciju, iako mi pisanje knjiga, odnosno književnost, uzima sve više vremena, ja i dalje ostajem negde novinar po vokaciji, pogotovo kad se radi o ovako javnim nastupima. Onda ako ja uhvatim bankovi, ima prekida. Pošto ja mogu da pričam i bez reklama i instrumentala. Da, tema večeras je trebalo da bude odnos medija i kulture. Naravno da je takva tema uvek vredna pažnje, ali postoji jedna vremenska dimenzija. Dakle, nikada kultura nije dobijala onoliko mesta u medijima, ma kako oni izgledali kroz istoriju, koliko je ona mesta zasluživala. Prema tome, ni danas kultura ne dobija dovoljno prostora za sebe, ali se ne može reći da ga uopšte ne dobija. Mi kada smo pre svega imali omladinsku emisiju Ritam srca, od koje kasnije nastao Radio B92, pa i sada, jedan od uslova za to da dobijete nacionalnu frekvenciju kada govorimo o radio i televiziji, da imate sektor koji će pokrivati kulturu. Nacionalnu frekvenciju ne možete da dobijete ako se između ostalog ne bavite kulturom. Naravno, da u tom prostoru, nažalost, nema mesta za sve koji su vredni. Nama je to bio uslov za B92. Mi smo morali da ispunimo uslov da imamo kulturnu sekciju. Jednostavno nismo mogli. Kako ona radi? Naravno da možemo da diskutujemo. Da li otvara dovoljno prostora za sve? Ali, kada je meni rečeno da ćemo razgovarati o medijima i književnosti, ono što sam ja pitala i što mislim da je vredno pažnje, je pitanje da li razgovaramo samo onome što smo do sada smatrali medijima, što su radio, televizija i novine, ili ćemo razgovarati i onome što zanemarujemo ili što ne znamo da su mediji.
I to su, to je ono što se kod nas još uvijek zove društvenim mrežama, a u svetu se to odavno naziva social media. Dakle, društvene mreže, poput Facebooka, Twitter je suviše kratka forma, on je više za hliku, blog, internet generalno je postao medij. Medij do te mere da su oni koji su do sada uspešno izvodili cenzuru na takozvanim starovremskim medijima, radio, televizija, novine, imaju već nekoliko godina ozbiljan problem sa tim kako primeniti cenzuru na društvene medije. Samo jedan je način, to je da ukinete potpuno internet, a to nije baš popularno kao odluka. Dakle, danas svaka baba može da demantuje vaš pokušaj dezinformacije javnosti. Dakle, vi kažete, sve je u redu u ovom delu grada, tamo je divno, tamo cveta cveće, baba slika s prozora kontejnere, ne radi semafor, ljudi se tuku i šta ćemo onda? Dakle, društvene mreže su postale mediji. Mediji koji kultura može da iskoristi. Pod uslovom da je toga svesna. Odnosno su, aj tako socijalistička kaže, kulturni radnici svesni toga da su društvene mreže postale društveni mediji. Koji otvaraju prostor svima. Naravno da je okean interneta ogroman i da tamo treba da bi trebalo da se izborite za to da budete primećeni. Ali to se može računati kao sastavni deo vašeg rada. Naravno da nije svako sposoban da nastupa na medijima ili koristi medije, ali bar treba probati ili se potruditi da se to nauči. Internet je, kada govorimo o književnosti, jednu stvar, jedan novitet doneo koga do sada u istoriji književnosti nikada nije bilo. Sada prvi put, pomoću interneta, čitaoci mogu da imaju direktni kontakt sa piscima čije knjige vole da čitaju ili ne vole da čitaju, pod uslovom da su pisci spremni na taj kontakt. Nikada ranije ni pisci nisu imali mogućnost da direktno razgovaraju sa svojim čitaocima i da kraj kraja znaju što o njihovim knjigama misle, kako im se to čini. Jasno je da tu postoji mala opasnost zbog toga što postoji i oni koji tu vrstu kontakta koriste kao lakmus, što znači taj kontakt im služi zato da vide šta se čitaocima više sviđa, koja vrsta njihovog pisanja ili koje teme. Pa kada nanjuše temu ili način pisanja, onda pišu tako, ne bili prodali što više knjige, imali što više čitalaca, ali iskreno ja mislim da je to trka na kratke staze. Da pisati nešto samo zato što bi to moglo dobro da se prodaje, prosto mislim da ne može dugo, bar ne iskreno. To ne može da se radi. Na društvenim, pre svega na Facebooku, čini mi se da su najaktivniji pesnici. Negde oni imaju, da kažem, najveći prostor, odnosno najažurniji su sa poslednjih svojih pesama. Negde postoje čak i pojedine knjige koje se zovu Facebook knjige, slične termini. Pa razlog zašto pesnici... Možda pesnika ima više, za početak. Prosto imam osjećaj da zaista pesnika ima više. A s druge strane, možda su shvatili o čemu se radi. Ja na Facebooku primećujem puno džepova, ja ih tako zovem, gde se pojavljaju ljudi koji se bave književnosti, koji se bave prozom, koji imaju divne, ali zaista duhovite grupe. Znači, to je zaista uživanje čitati šta se tamo objavljuje. Tako da, ali i dalje mislim da je taj poligon još uvek nedovoljno iskorišćen. Kad se provuče paralela između zapadne Evrope, odnosno Amerike, i Srbije, odnosno Balkana, da li uopšte može se... Ne bih ja tako... Da, naravno. Da li može? Da. E sad, tu naravno onda možemo da otvorimo još jednu temu. A to je već nekoliko godina, izdavači se pitaju da li im internet nanosi štetu. Dakle, da li se isplati objavljivati knjige čiji su delovi ili koje su već objavljene na internetu. Zašto bi ljudi kupovali knjige ako mogu to da pročitaju na internetu? Ja mislim da je jedno, preno 3-4 godine na Frankfurtskom sajmu
Paolo Coelho upravo o tome diskutovao tvrdeći da internet ne šteti izdavačima. Knjiga je sasvim druga forma. Ja iz ličnog iskustva takođe mogu da potvrdim da ja nemam manje čitalaca zbog toga što moji čitaoci mogu moje priče prvo da pročitaju na blogu, pa onda u knjizi. Čak suprotno, imam osjećaj da oni upravo zato kupuju knjige, jer je tamo ono što su već pročitali pa im se dopada, pa onda ne mora prodavačica da im objašnjava na osnovu svog ličnog shvatanja knjige šta je to i da li to kupiti ili ne. Tako da, tu mislim da te vrste bojazni zapravo nema ili izdavači ne bi trebalo da je imaju, jer internet im, ako su toga svesni, samo pomoć. Pomoć u kontaktu sa čitaocima. Neko je rekao da ste vi možda među prvima, ako ne i prva osoba iz sveta književnosti koja na pravi način koristi ovaj društveni mreži. To je verovatno moguće, ali to je verovatno posledica toga da sam novinarka inicijalno. I naravno da čovek mora da zna kako da upotrebljava medije, znači mora da bude nekako iz sveta medija, ako nije, onda to da uči. Kako da komunicira sa drugima ili kako da komunicira sa masom ljudi koji zapravo ne poznajete. To je kao kad govorite na radiju pa vas sluša milion ljudi koji nikada niste videli ili nastupate na televiziji, prosto ne možete da zamislite koliko nepoznatog sveta vas sluša i vi treba sa njima zapravo da uspostavite komunikaciju, jer ako je ne uspostavite, oni će promene stanicu, slušaju nekog drugog gde osjećaju više razumevanja prema sebi. Pre svega mislim da bi trebalo za početak shvatiti društvene mreže kao društvene medije. I onda se polako učiti radu ili nastupanju ili stvaranju na tim društvenim medijima. Dakle, jeste da postoji prilično prezriv odnos, uzmimo na primer Facebook, prema Facebooku. Za većinu ljudi Facebook predstavlja onako jedno obskurno mesto, već, gde se uglavnom ljudi muvaju, funkcionišu kao seksualni manijaci, slikaju se s bojlerima i sa radijatorima. Naravno, pod uslovom da tamo zalazite. To je isto kao kad biste rekli, na šta liči ovaj deo grada, u njemu ima jedna grozna kafana, ko te tera da uđeš u njemu. U tom istom delu grada postoji biblioteka, postoji muzej, postoji svašta nešto lepo i niko te ne tera da ulaziš u bircu zi bordel. Što definitivno na Facebooku postoji. Dakle, dovoljno je da se nađete u onom svetu kome vi osjećate da pripadate i ne morate ni da se bavite ludacima koji tamo tumaraju i otvaraju mantile na svakom ćošku. Zaista je tako. Ali ako vi shvatate tu društvenu mrežu isključivo kao ono date book, mislim, gde ljudi traže da će nekim da se nađu, neće da se nađu, to je onda zaista problem. Ja verujem da ti društveni mediji zaista mogu da se iskoriste kao promocija kulture. Kada se recimo radi o blogu, ja poznam jako puno ljudi koji neće da dođu na blog B92 jer se ovi tamo stalno čupaju i tuku. I mislim, prosto ne žele da upadnu u neku svađu, šta će im to slobodno vreme. Naravno, pod uslovom da idete tamo gde domaćin dozvoli tu vrstu svađe. Jer to je do domaćina bloga. Ja ne dozvoljavam tu vrstu svađe. Dakle, moj blog ne služi kao poligon za pražnjenje frustracije tuđih. Naročito ne bez imena i prezimena. Dakle, tu ja ponekad sam... Ljudi me prilično ne razumeju kada to radim, ali bez imena i prezimena ja ne prihvatam teške kritike, naročito ne vređanja. Znači, čim neko počne koristi pridere, ja od njega tražim ime i prezime. Većina ljudi nikada te reči ne bi upotrebila kada bi se njihovo ime i prezime znalo. Pod zaštitom nika su spremni da napišu i više no što su hrabri. Jasmina, malo pre dok su govorili, u suštini, interesantno je da ti kao glumica, neko ko
negde čovjek bi pomislio da nemate mnogo veze sa internetom, koji, a ispostavilo se da je internet, odnosno društvene mreže, čak što više su pomogle da pojedine tvoje predstave zažive. Kako je? Najpre dobroveče svima. Rado sam na Karlovim čajnkama, naravno sa one strane, sad sam sa ove strane. Čaj je pravi, mi inače na sceni stalno pijemo neke bućkuriše, nikada pravo piće. Tako da je super je sve pa do čajete. Sticam okolnosti sam sada sa ove strane. Da, zaista ta tema i te kako nas u svetu glume i pozorišta, s obzirom da sam uglavnom pozorišna glumica, i te kako dotiče i te kako nas dojmi. Po pitanju Facebooka, lično, imala sam zaista veliku predrasudu u početku i nije mi padalo na pamet da imam svoj Facebook profil, upravo zbog ovoga što ste Jerice Vidalje prerekli, da je Facebook zapravo to što jeste. Međutim, sticam okolnosti, ušla sam na Facebook iz nekih razloga, pa u početku nisam, da bi na kraju se ispostavilo da Facebook i takako može, kao internet, tako da se koristi, da bude na korist nama i da se pametno ulazi u sve to. I to je dovelo dotle da sam preko Facebooka, s obzirom da sam glumica srpske drame Narodnog pozorišta iz Prištine, da moje pozorište radi na Kosovu i Metohiji, sedište nam je, sada malo prema digresiju, sedište nam je u Severnoj Mitrovici, međutim, mi igramo predstavljamo na teritoriju čitavog Kosova i Metohije. Tamo, naravno, kao što znamo, ne funkcionišu ove naše sada mobilne mreže, niti mobilne, niti fiksne. I onda smo imali veliki problem da napravimo komunikaciju sa tim našim svetom dole, da bismo obavili najosnovnije, da zakažemo predstavu zato što hoćemo da gostujemo kod njih, imamo razloga, nemamo sredstva, ali se nekako i to nešto, da digresi na veze. Međutim, svi ti ljudi su na Facebooku, opet naravno, zato što ga pametno koriste. Svi su oni u Metohiji, u Kosovskom pomoravlju, ja sam reče Gnjilanka rodom, Kosovsko pomoravlje i istočno Kosovo, svi su oni na Facebooku i desilo se da sam čitavu turneju zakazala preko Facebooka. Jer je to nekako bilo najzgodnije. Tako da je to i nama na korist, čak i u tom nekom organizacijonom delu. A recimo sad već kad pominjamo Kosovo i Metohiju, odnos medija iz centralne Srbije prema umetnicima, ili kako reče, ili kulturnim radnicima na Kosovo i Metohiji, srpske nacionalnosti, kak je odnos, da kažem, beogradskih medija prema njima koji su tamo? I da li ima odnosno i koliko je teško uopšte da se stupi u kontakt sa medijima? Pa jeste, može biti teško, međutim, ako postoji razlog, onda ništa nije teško, onda se može sve tako na onaj način. Tako da, u svakom slučaju, mediji na Kosovu postoji, to srpski medije, da kažem, svojevremeno Radio Televizija Priština, pa je to sada Televizija Most, koja je opet u Kosovskoj Mitrovici. I eto tako oni pokrivaju ta neka naša dešavanja kulturna, ovakva onakva, imaju čak i neke uključenja gore, međutim, ipak se sve to završava malo nekako dole na lokalu. Mislim da ne probija dovoljno gore, da kažem, Srbija od Kosova pa na gore, centralna pa sve tako. I mislim da bi tu trebalo nešto malo poraditi, ali tu nisam moćna, prosto ne znam šta bi, ali mislim da bi to trebalo svi malo više se toga. A kako je sa književnicima? Pošto sad makom pričalo o pozorištu ili, jel? Da. A kako sa književnicima sa Kosova? Ja zaista ne pamtim kada sam videla Kosova ili nekog pisca sa Kosova ili pesnik ili možda grešim. Možda vi imate neko... Koji treba da dođu, u stvari koji imate tehničku, koji će možda i doći. Na kraju krajeva, on isto sa Izmila, ne odakle je? On je iz Metohije. Iz Metohije. Verujem da na kraju krajeva on bi, ali dobro pitanje, stvarno. Pa, ne znači da kažem. Evo što se dešava. Postoji pesnički festival, odnosno književni festival Lazar Lučković, koji se dešava, koji je sa tradicijom od unazad ne znam koliko decenija, upravo na Kosovu i Metohiji. Taj festival od 99. godine nastavio sa svojim radom, ali se sve opet završava tamo, znate, pesnici od, ne znam, ove godine će biti baš u Kosovskom pomoravlju otvaranje tog pesničkog festivala Lazar Lučković, pesnici će se tamo skupiti, održat će književni čas deci širom Kosova i Metohije, bit će završeno reče, ne znam, ove godine u Gračanici, svake godine to u nekom drugom mestu i onda će se završiti na tome. To će propratiti lokalna televizija, lokalni mediji će to... I opet, na to, opet kažem, to probijanje
što bi trebalo da dobije do nas, zašto? Zato što mislim da je bilo na korist svima u centralnoj Srbiji da znaju zapravo što se dešava na teritoriji Kosova i Metohije, valjda. Da li je to neko interesantno, da li to neko interesuje? Publika je interesantna. Ovi među moj saradnik, odnosno saradnik, tehnički direktor Čajanke, Nenad Plavšić, je neko koji je jako aktivan na Facebooku i tu je par ljudi, pesnika koje ja znam lično, pa mi interesuje, a da se uključite vi malo, da ne bude ono ko samo mi pričamo, da vidimo malo interakcije, pa Nenad, ti stvarno jako dobro poznaš to, taj virtualni svet i tu priču. Ajde, ono. Pa jeste, mogu pre svega da kažem da je Facebook tu da nas malo osnaži da pišemo i da prezentujemo to široj javnosti, kojoj možda nismo dostupni, mislim, ovako, fizički. Širom sveta, ću da kažem, širom grada, države i tako dalje. Sa te strane je Facebook pozitivna strana. Sa neke druge strane, možda nije dobro zbog toga što se to koristi od strane raznih ljudi koji nisu baš tako dobri, da kažemo, pisci, i u principu se na Facebooku nakupilo svašta. Samim tim, Facebook je postao nešto što zapravo se možda ne ceni više tako da, kao nekad. Jer naprosto nije to više ono što je nekad bilo, piše svako svašta, a samim tim pesnici su urušili poeziju do maksimuma. Specijalno na Facebooku. Kada je bilo drugačije? Pa 2009-10. Bilo nikada nije bilo drugačije. Pa manje bilo ljudi na Facebook je napravljen zato da svi svašta pišu. Jeste, ali 2009. je manje ljudi bilo na Facebooku. Od 2010. kreće baš onako puno ljudi da biva tamo, da otvaraju ove profile, lažne profile i ostale stvarčice po tom pitanju i kreće baš da se puni Facebook onima što nije baš potrebno. To je neko moje mišljenje. Ali do 2009. eventualno 10. godine je bilo malo drugačije ipak. Mene samo zanima kako ti ljudi koji prave lažne profile i ostali, kako oni vama smete? Pa pazite, lažni profil apsolutno nije nešto što se ceni zbog toga što, da, kao što ste sami rekli, ako se neko krije iza nika, to je nik. U redu, zapravo. Naravno. Može da napiše šta hoće, a pod pravim imenom ne može da kaže to što kaže tam. I vi ga blokirate i onda? Samim tim, ali on to sve dalje širi oko učesnika i pravih ljudi, da kažem tako. To je ko manijačni komšija. Pa, upravo to, pa upravo to. Ljudi žive od kad je sveta i veka, sad cijelo na internetu, nekako pogovarali po ćoškovima. Ali tamo je šira oblast, više ljudi, to je sad veći problem veći. Veći je skup, što kaže moja petlica. Znači, veći je skup ljudi napušta. Pa, povezano je sa gospodinom Vlašićem takođe, pošto sam se ohrabrio za objavljivanje na... Mada je dobro, ja nemam baš toliko objava na Facebooku, koliko imam recimo na elektronskim časopisima u koje sam ušao upravo zahvaljujući gospodinu Vlašiću, koji više odgovaraju toj nekoj varijanti, možda malo profilisano, da kažem, pesništva, ja mogu da sa stanovi što pesništva govorim. Proza sad već, u prozi se možda dosta ljudi ogleda, mislim da je gospođa u pravu, pesnika zaista ima više, svako se nađe u nekom momentu, u nekoj fazi života kad bi pisao pesme i opuša se u tome. Proza opet, nekako, ja je ne pratim u toj meri, pa nisam baš toliko kompetentan da kažem kakvo oni iskustvo imaju u vezi s tim. Mislim da spram Facebooka bi bar za poeziju veća šansa bila u elektronskim časopisima. Mogu da se složim sad i sa vama i sa gospodinom Plašićem u suštini. Problem je u tome što vi kad imate društvenu mrežu, imate ljude koji mogu da se prave pametni, da se ne prave samo drski kao što su mogli ranije u ogovaranjima po ćoškovima i da dokazuju koliko mogu da budu primitivni, sad mogu da dokazuju koliko tobože mogu da budu i pametni i da sa nekih ne znam kakvih pozicija kritikuju nešto, iako o tome niti imaju nekog adekvatnog iskustva, niti možda imaju čak i realnog interesovanja, imaju interes samo da budu senzacionalisti i da skrenu pažnje na sebe. Tako, znate, vi ste, ako se ne varam, siguran sam kao već iskusan vloger, što bi se reklo, primetili da možda je čak i manje vređenja nego ranije, da se dolaze kao neki nadri pisari, ja sam inače pravnik pa znam,
hofa je šta to znači kad neko krene da mi se pravi pametan u pravu, na primjer. Ja sam pravnik. A, izvinite moja, znači kolegi smo sjajni. Onda, znači, po tom osnovu se razumemo. Tako da, sad više imate tu vrstu drskosti koja, koja će čak da i određenu dezinformaciju, malo pre ste pomenuli jednu, mislim, vrlo lepu i vrlo tačnu stvar, da svako može da demantuje dezinformaciju. Problem je što može i obrnuto. Da realnu, tačnu informaciju takođe demantuje. Demant je jako teška disciplina, znate. Da, naravno. Ja tu uvek se setim suviše iskorišćavanog lika i dela Zorana Đinđića, koji jednom rekao, demant je kao kada istreseš jastog pun perja kroz prozor, demant je da kreneš da skupljaš to perje. Dakle, to je nemoguće skoro. Naravno da... Da te stvari postoje, ja se s tim potpuno slažem, jedino što mislim da čovjek prosto mora da nauči da to razdvaja, naravno. Da, apsolutno, i da tu izvoči ono što je za njega korisno i... Od kulture i vaspitanja, koje su stvari mnogo viših sistema i nivoa na koje mi možemo da utičemo donekle, da to zavisi uglavnom od toga. To uvek polazi na to od kuće, od škole i slično. Tako da sad bavite se post-festum varijantama, to je sad... Vi kada postavite pravila igre na svom blogu, ili na svom Facebook profilu, verujte mi, neće biti potrebno puno da takvi manijaci shvate da kod vas uzaludno svraćaju. Da. Kada to sve lepo blokirate, kada shvate, s jednog komentara koji je nevaspitan, nepotpisan, uvredljiv, dakle da vi to... Ja im odmah objasnim. Dakle, demokratija ne važi za one koji bi da je ukinu, što se mene tiče. Sloboda reči seže samo do slobode drugog čoveka. I to je kraj. Onog trenutka kada neko pređe tu slobodu na mom Facebook profilu ili na mom blogu, ne samo kada se radi o meni, nego kada se radi o onima koji su došli u goste kod mene, ja to brišem. I svako je slobodno da mi kaže da sam nedemokratična. Odlično, jesam. Sloboda reči ne služi za one koji bi da je ukinu. Što se mene tiče. Samo još nešto dodam baš na ovu temu. Sad, naravno, pošto potpuno podržavam sve ovo što ste rekli, naravno da je kontrola veoma važna i da uopšte nije, što vi kažete, Jelice, da nije teško da onome ko vas presreće ni zbog čega da ukapira da vi niste njegova ciljna grupa ili tako i da od toga odustane. Međutim, što mi se desi? Vratili smo se sada sa turneje, igrali smo jednu pozorišnu predstavu Čavijete nikad u Prizrenu, baš prošle nedelje u Prizrenu, u Orahovcu, Velikoj Hoči i u Leposaviću. U Prizrenu, da, u Bogoslovi za Bogoslove. S obzirom da u Prizrenu živi njih, ne znam, petoro, šestoro, ali zatim ima 30 mladih bogoslova, jer tako je od pre 3-4 godina otvorena Bogoslovija. I oni funkcionišu u okviru jednog kruga, ali funkcionišu. I živi mala Milica sa svojom majkom i sa svojim učiteljem, sa prijem digricijom Milice, devojčica za koju sam prošle sezone igrala predstavu Rajski vrat nastavnog sveta po Bibliji. Za nju jednu jednu. Veseli smo je i za nju jednu odigrali predstav. To je bio potpuni šok, što ona u šoku, a mi isto sa njom, onako, potpuno je bilo nestvarno, super je bilo. I, međutim, sada smo, čitamo moje pozorište, gdje je sada bilo i igrali smo predstave. U Orahovcu u Velikoj Hoči, u Orahovcu živi 300 Srba, u Velikoj Hoči njih čak 600. I onda oni kažu, nas ovdje ima više, nas je 600, sad kao, ali super, ako se da. I sada, naravno, slikaju se sa nama, fotografišu se sa mnom i tu i momci, neki devojke, i srednje školci, i osnovci. Ja kažem, molim vas, obavezno me pronađite, sad opet pametno koristimo Facebook, obavezno me pronađite i pošaljite mi fotografije, hoću da imam fotografije sa vama. I oni kao, hoćemo. I sada, naravno, meni stižu neki poziv za prijateljstvo, međutim, ja sada vidim, nemamo zajednički prijatelj, i sad računam opet nekome presreći, ja to naravno ne prihvatim. Međutim, stiže meni poruk od jednog dečka. Pitam dečka s harmoniku, neko onako. Ne volim harmoniku, sve to nekako mi nije važno. Egzotično. Da. I kaže ej, čao Jasmina. Ja pozdravim to, bože, ništa, ja sam to, da bi on shvati da ja nisam njegove ciljne grupe, jel? Ništa, ja sad ne odgovaram. I on ukapira da ja sad hoćem. Stiže mi ponovo poruka. Jasmina, ja sam onaj dečko što smo se slikali u Orahovcu, primi poziv, molite da ti pošaljem fotografiju, dogovorili smo se. Tako da je to baš bilo simpatično, da stigla mi je fotografija. Iz Orahovca je dečko bio upor. Znači oni koji imaju harmonike, nisu dobro. Ne, jesu, nego onako je mlad dečko, nema zajedničkih prijatelja, ništa. Kažem, šta sad ovo opet neko, jel, presreće?
Međutim, eto, da, jer ja zaista isto ne prihvatam te nešto što da se ne bi uznemiravala, je zapravo gubila vreme, eto. Ovi, ali ovo je ispalo dobro, jer dečko na kraju objasnio, kapirao je. Htela sam samo da kažem da zaista se prepozna odmah da li neko, da li si njegova ciljna grupa ili nisi. Da, ljudi brzo uče pravila igre, samo što morate negde da ih postavite. Vi morate da ih postavite, zapravo. Vi morate da kažete šta hoćete vi na svom Facebook profilu ili na svom blogu. Kad sam već kod bloga, to sam htjela da kažem pre jedno, ja mislim da je sad skoro već dve godine, jedan od mojih blog kolega koji nema VIP status mi se javio sa tim, on ima grupu mladih pesnika. Bukvalno sede na gajbicama ispred samoposluge. Pišu pesme. Da li bi mogli da dobiju, da pitam urednicu? Ja sam urednicu pitala. I zaista žena u trenutku shvatila o čemu se radi i dati im je VIP status. Oni se zove Final Art kod nas. I oni pišu pesme. Oni imaju svoj blog, znači otvoren im je prostor. Oni na tom svom blogu koji je u VIP zoni, znači odmah je vidljiv kada otvorite, mogu da napišu svoje pesme, mogu da napišu svoje kratka prozna dela, oni pišu manje proze nego poezije, prosto kad im naiđe, oni napišu. Ljudi ih čitaju. Dakle, i to je način. I to je medij. Mislim, koje novine bi njima otvorile prostor? Koja je televizija, koji je radio? Nema, mislim, nema šanse. Radio i možda. Pa, televizija da. Da, ali zaista ne. Mislim, teško je očekivati. I ovde su oni našli način. Jedno ih, razgovaraju sa ljudima, pišu sve pesme. To je meni, to je zaista jako lepo. Su se jako mladi. Tako da, da, internet može da posluži književnosti i može da otvori neki prostor, ako pričamo isključivo znači o književnosti, ako pričamo šire o kulturi, da, može internet da otvori prostore koji do sada nisu postojali, neke poligone koji prosto tehnički, tehnološki ih nije bilo. To je što je veoma važno, verovatno i za poeziju, to što vi kažete, jer je tu verovatno važan moment to neko oslobađanje, da kažem, da nešto ode u eter. Pa sada, naravno, pošto za izdavanje jedne knjige su ipak i potrebna neka i novčana sredstva i šta ja znam, a ipak je ovo mnogo zgodnije za stvaraoce poezije i te kratke forme, prozne to onako. Znate, ono, prosto ima taj neki moment da se obađa da nešto odu etan, da se nešto objevi. Najteži korek u svakom stvaralaštvu je izaći pred javnost. Da. U svakom stvaralaštvu najteži, nije teško napisati, nije teško naslikati, teško je izneti to pred javnost i biti spreman da podnesete kritike i oni koji najmanje zaslužuju da vam jednu reč kažu. Se potpuno slažem. Dakle, vi ako pogledate koliko filmskih kritičara je snimilo neki film, koliko je kritičara likovne umetnosti išta ikada u životu naslikalo, koliko je književnih kritičara napisalo nešto. Dakle, ali zato vi onog trenutka kada izađete sa svojim delom pred javnost, ste se stavili na vetrometinu svega, i dobronamernog i zlonamernog. Tačno. Tako da internet tu ne donosi ništa novo. To je vazda tako bilo. Dakle, uvek je postojala mogućnost da vam se nađe neko zlo od čoveka koji će ispuniti tren svog baksuzluka time što će da satre mladog pisca ili mladog pesnika. Prosto bit će mu lepo 5 minuta. I ovi se nikada više neće dići na kolena. Da li si ti zadovoljna odnosom tvoje značke koje ćemo osnovu Lagune i načinom na koje ona posluje i pristupom Lagune prema ne samo tebi, nego uopšte prema nekim novim autorima koji su sad objavljaju, mada Laguna ovdje? Laguna se mahom kritikuje zbog mas produkcije. Ja moram da kažem da, sad shvatite me kako hoće, da kada Laguna je jedan od mojih izdavača sa čijim poslovanjem, to je prvi izdavač sa čijim poslovanjem sam ja zadovoljna, prosto jer su profesionalni. Ja sam izmenjala izdavača zato što nisam bila zadovoljna neprofesionalnošću. Ja moram da kažem da ja tu pokušavam, mislim da sam uspela da pronađem šta oni zapravo rade. Dakle, puno državnih izdavačkih kuća je do sada propalo ili je na rubu propasti. Prosto, jer su se našli u situaciji da žive od onoga šta prodaju. Do sada,
su zapravo, vi možete da štampate šta hoćete, prodate, ne prodate, država će da vam ubaci na doknadi tu rupčagu koju ste napravili, ne prodaju. Sada više toga nema. I vi ako pogledate, s jedne strane, Laguna izdaje knjige koje možemo da kritikujemo, možemo sve da kritikujemo. Pisci koji se prodaju su oni koji izdržavaju pisce koji se ne prodaju. Znate? A to su pisci čije knjige bi trebalo da izađu. Morale bi. To su knjige koje ne smeju da budu, njihovo objavljivanje dela uslovljeno time koliko će to ljudi da kupi. Prosto zbog toga što vi kroz istoriju je potpuno, ja sam mislim, to kao ljudi danas ne čitaju dovoljno. To je samo jedna reč viška. Danas, ljudi nikada nisu čitali dovoljno. Ljudi da su čitali dovoljno, ne bi pisci umirali od siromaštine, tuberkuloze i nesreće. Ne bi bili bogati za života. Dostojevski bi bio, mislim, bio je bogat divan čovjek, ne bi mreo od tuge i od jada siromaštine, leba da jede. Bukvalno. Dakle, ljudi nikada nisu čitali dovoljno. Ili, priča o tome da ljudi sada ne čitaju ono što bi trebalo da čitaju. Pa nikad nisu ni čitali. Nikad nisu čitali šta bi trebalo da čitaju. Ako pogledate prošla vremena, i tada su se prodavali bolje oni pisci, ili oni umetnici, slikari, na kraju krajeva ako hoćete, koji su slikali ili pisali nešto što bi mogli vrlo da kritikujemo. Schopenhauer nije bio bogat čovjek. Njegova majka je bila bogata kao kres. Njegova majka pisala ljubavne romane. I izdržavala svog siromašnog sina. E sad, druga je priča to što vreme, te koji pišu to što ma, svi vole da pišu. Vreme ne pamti to. Vreme će zadržati samo one koji su vredni pamćenja. Sad mi kada se okrenemo unazad, pomislimo da u ta prošla vremena je pisao samo Dostojevski, Bulgakov, jel? Drugi, to nije tačno. Ja imam strašno, ja to strašno volim da radim, ja uđem u antikvarnice i onda tražim knjige, pisac ili pesnika koje nikada nisam čula. I to prilikom sam našla knjigu, staro više od 100 godina, koju je izdao potpuno anonimni pesnik, zove se Neretvanske pripovjetke. Imala sam tu čast da je od štampanja pre 100 godina do dana kad sam je našla prva raseča. Prilikom je pipno nije. To se završilo u staroj hati, završavalo je pre 100 godina. Tako da, ja ne vidim nikakvu bojazan od toga ljudi vole ljudi skribomani. Ljudi su uvek bili skribomani, pisali su po zidovima Pompeje, šta su sve radili. Dakle, i ovo vreme će zapamtiti one koji su vredni pamćenja. Ali ti vredni pamćenja moraju da imaju svoju priliku i ne smeju da budu mereni na osnovu toga da li imaju 500, 5000 ili 50000 čitalaca. Oni moraju da dobiju priliku. I ono što ja mislim da je u redu je to. Laguna na jednoj strani zarađuje pare, od onih koji su dobro prodaju, na drugoj strani izdaje ili trudi se da izdaje, verovatno nedovoljno, izdaje one koji ne bi mogli da budu izdati kada bi se izdavalo od knjiga koje su prodali. Tu negde mora da se napravi balans. Prosto mora da postoji mesto, prilika, šansa i novac i za one čije stvaralaštvo ne sme da se meri komercijalnim uspehom. Trudit ću se da ne budem previše provokativan, negde sad sam u situaciji da izazivam jelicu, zato što nije najbolje zdravstveno, ali jedno pitanje za Jasminu, reci mi iskreno kakva je situacija sa tobom, odnosno sa tvojim odnosom prema kritičarima, sa novinarima, sa klanovima unutar pozorišta i filma, pošto negde malo pa se provuče ta priča, neki glumac da izjavu kako je, postoje klanovi kako ne mogu svi da snime filme, to važi isto i za književnost, nema nikakve razlike, postoje, da kažem, režimski pisci, postoje knjižni kritičari koji su, da kažem, plaćeni za to, postoje, kako je tvoje iskustvo sa takvim ljudima? Borimo se. Borimo se na svim poljima, stvarno. I to jeste sve tako kao što si rekao. Naravno da se mi tekako suočavamo i sa književnim kritičarima, i ovakvim, i onakvim, i režijskim, i
Znate, čak se dešava da književni kritičari tako što će nekoga nešto propastiti, zapravo sebi daje za to, zapravo gradi neki svoj imidž i neku svoju veličinu u tom svetu, jel, na kontu toga što će nekoga saseći, tako da to naravno sve ide na štetu čitaocima tih kritika, zato što je sada pitanje koliko će oni moći zapravo da steknu pravu sliku o nečemu što, tako da pravo da vam kažem, ja sam po pitanju kritike onako dosta rezervisana, onako što dalje od mene, izvinjam se, ali ovaj, i trudim se da loša kritika, ako, prosto, ako neko radi neki posao i ako stvara nešto iza čega stoji, ima razloga za to, ima dovoljno motiva da se bavi tim nečim, pa onda stvarno neka kritika ovako, onako, pa čak i usmena, znate, mi iskušenja su različite, iskušenja su mnogo velike i svakodnevno su. Pa čak i ta neka verbalna iskušenja na koje nam nailazimo svakodnevno ne trebaju da nas putuju, nego ako imamo već tu neku ideju i da opstanemo sa nečim i da nešto iznesemo, doprinesemo, pa onda ćemo se izboriti. Je li se tvoj odnos prema kritičarima, zlonamernim, onim koji, da kažem, negde pokušavaju da svoju zlovolju usmere ka pogrešnom pravcu? Svi ja prosto, kao i kod nekih drugih takvih stvari, to prihvatam sa tim da takvih ljudi uvek bilo, i uvijek će i biti. Potpuno je jasno da ni u jednom svetu, dakle, ni u jednoj disciplini vi nećete naići samo na one kojima će se dopasti ono što vi radite. Ma što radili? Taman bili i čovjek koji pravi krovom. Književnost kao umetnost je naravno, to je sve tako, znate, prhko. To se toliko zavisi od nas lično. Svako čita svojim očima. Slovenci imaju jednu divnu izreku koja kaže svako oko svog molera ima. I to je tačno to. I tu negde probate na kraju krajeva da razumete nekoga nepreterano trošeći energiju, kome se to što vi radite ne dopada. Ja razumem i prihvatam sve dok ne počnu pridevi. E, kada počnu pridevi, ja to sklanim. Ne, zaista. Zato što pridevi najčešće služe takvim ljudima umesto argumenta. Znači, ako nemate argument, vi iskoristite pridev. To ne ide. Dakle, argumenti mogu, pridevi ne mogu, inače ja to sklanjam i ne osvrćem se. To me ne zanima. Činjenica da su nekom potrebni pridevi, vredljiv da bi razgovarao sa nekim, za mene je odličan znak da tu komunikaciju prekidam. Čujem šta publika se malo uključi, šta misli o svemu ovome. Kritike na Facebooku, na društvenim mrežama, postoje zlonamerni, oni koji u inbox šalju razno razne ove pisma. Manijaci. Manijaci, da. Je li ima tako? To je možda pitanje nekad dana da kažem, da, su ja mislim češća meta takvih patologa. Znate kako, ja kad ja sam nijeka dobijem te patologe, mogu se da već troje deci imam, ne mogu više niku sve. Mislim, ono, prosto ako su male, ne znam šta ću da radim. Da, mislim, četvrto dete mi stvarno onako mora od mene. Sviše. Šta kažu dame? To nas interesuje. Pa, ja moram reći da nemam na sreću takvih iskustava sa patološkim slučajima. Mada isto već dve godine intenzivno se bavim pisanjem poezije, poezije putem društvene mreže objavljujem. Mada nisam naišla neko prihvatanje od strane mojih prijatelja i donekle... Što to znači? Pa, to znači da nije toliko vjerojatno interesantno i, da kažemo, primamljivo to što ja objavljujem. I uglavnom su, kako bi oni rekli, moje teme luckaste, provokativne i nekako, da, ne slažu se dojam njihovih, da kažemo, razmišljanja, poimanja i savremenosti, da kažemo, nekako preteške urbanosti koju ja dosta imam prilike u svojim tekstima da kritikujem. Pošto ja tu bavim se tako, kažem, psihosocijalnim aspektom promatranja 21. veka posebno. I više se, da kažemo, više sam se predala na taj neki segment tekstova. Realizam je u suštini na glavna tema. Današnji realizam, surov, da kažemo. I tako da, inače imam pretenziju tu da se bavim pisanjem dramskih tekstova, jako me privlači pozorište i sve to. Tako da izabrala sam jednu jako tešku temu i eto, trudim se, sad mi je neki, da kažemo, fokus na tome.
bilo kritičara zlonamerni koji su preko Facebooka koristili priliku da negde, da kažem, metaforično ispljuju taj tvoj rad? Pa nisam, kažem, opet nisam imala ovaj... Ste štedili mlada i lepa, pa kaj, neće on biti zlonamerni? Da, uglavnom, kažem, susreće se sa nezainteresnoći. Ne, ali izazvalo polemiku, to je ono što je zapravo najvažnije, tako, i što doprinosi. Tačno. Polemično pa si. Moram da upoznam da je u pitanju glas skromnosti sa strane, da, pošto ja patim njen rad, tako da, samo da upozorim na to. Ne možete da merite lajkovima čitanost, znate. Da, to, da li će ljudi da vam daju lajke ili neće, nemojte uopšte obraćati pažnju na to, to da ne lajkuju ne znači da ne čitaju. Pa tačno, ali ipak smatram da je baš velika količina. Da bi nemalo više da razgovaraju, jel? Da li time merite nezainteresovanost ili time koliko njih... Pa na neki način, uopšte nikakav gest od njih niti znak da je uopšte to skrenulo pažnju ili na neki način. Jedino po tim, da kažem, elektronskim časopisima koji imam isto prilike da objavljujem, mislim da je tu, eto, možda malo veći ovaj procenat posvećenosti, mada, eto, ne bih mogla da garantujem. Mada, većinom se to čita nešto što je, da kažem, za mene površnije i frivolnije, gde mnogo nešto, da kažemo, teme nisu tako teške, da kažemo, za njih i diskutabilne, jer oni ne žele da se bave problemima savremenog veka, ali oni, uglavnom, kažu i ne vide problem neki posebno ili se njih ne dotiče, misle da ne mogu da utiču ni na koji bilo, ni koji način, da bi se upustali u takve vrste filozofiranja. Najteže je biti drugačiji. Najteža životna disciplina je biti drugačiji. To je donekle najveći problem, mada, eto, u principu, meni je najviše ta neka masa sa kojoj se dopisujem, kuža, da kažem, masa, je klavizirno stranstvo ili tako nekle, i jedino zbog toga preventivno koristim, eto, Facebook. Inače mi je, stvarno se ponekad gadi, kada uđem na početku stranu i kad pogledam neke objave, zaista dosta iski. To je svet. Strašno. Znate, to je svet. Ja imam na svom Facebook profilu jednu gospođu od koje se svi krste. Ja je čuvam. Ne dam truna na nju da padne. Jednog dana će im biti korisna. Dakle, to što vidiš na Facebooku, to je svet. To je svet. U svom ružnom, divnom, smešnom, odvratnom obliku. Pažalost. Tu živimo. Ali količina nepismenosti je jako velika, znači. Pa, kad je bila manja, pre 100 godina, pre 200, 300, tako danas nema čitalaca, molim. Koliko je pismenih bilo pre 100 godina? Pitala da smo još u srednjem veku bili najbolji. Da, čitalo je pet popova u crkvu, pa mislim, to je kako bih rekla. I malo više tamo Novo Brdo i čitala tamo kulturu i umetnosti koje je bilo i pesništvo. Da, to je bilo rezervisano. Kako bih rekla, realizam u književnosti, to znate i sami, je uneo potpuno pometnju. Klava. Guy de Maupassant, Zola su uneli potpuno pometnju. Jer uprkos Victoru Hugou i pojedincima, književnost je bila salonska disciplina. I služilo je tome da mi sad lepo uz čaj čitave fini ljubavni roman. I onda se pojavi Zola i to je bilo potpuno strašno tu. Žene imaju menstruaciju, ovi se kotrljaju po blatu, ovi se opokrljaju. Znaš, misli, kako to sad čitati uz ovaj čaj, stvarno nema smisla. Da, tako da, što idemo više, znate, najbolja su vremena ona koja nemaju živih svedoka. Što idemo više unazad vremenski, shvatit ćemo da je čitanje bilo privilegija pismenih. To je tačno. A pismenih je bilo ovako da prebrojite. I danas je diskutabilno. Danas ljudi mogu da čitaju. Pre nisu mogli. Da. Znate. A pa to je već greh. Pazite, danas je više pismenih, ali se čita isto. Ili manje, eventualno. To nije tačno. Pa u principu... Pa ne, možda bude tačno, pre čitalo njih peto. Pa sad smo tu negde 5,5, 6 eventualno. Ne, nije tako. Malo smo se kao za 1%, ali to treba mnogo više. Koliko više? Pa, bar 2% više. Ja prodam za 1,5 do 2000, prodam prvi tiraž od 2000 za 2 meseca. Dobro, svaka čast. Ne, ne radi se o tome. Pričamo o tome da kupi 2000 ljudi i pročita knjigu. Dobro, kažem, to je okej, naravno. Sad, znate, to je isto ono kao knjige se prodaju na trafikama, ljudi ih kupuju. Ja znam gomilu ljudi koji čekaju kada će sad neki blic neko da izda Zlatne Francuze svake subote. Izvinite, ali to je tako. To je tako. Mnogi ljudi koji nemaju novca da kupe knjige.
faktor. Ja, evo ovako, ja sam, ono što sam pričala, išla prošle godine po bibliotekama Srbije. Svi su mi se smejali. Ja nisam mogla, prosto sam bila geografski ometena, da odem na jednog osnovnja i se vratim nazad, ne mogu. I onda se ja to sve lepo spakovalo u nedelju dana. I stacionirala se kod tetke u selu i krenula. Jedan dan u Svilajnac, drugi dan u Lapu. Svi su mi se ti nenormalna deći. Kaže, ljudi, pa Bogu, pa tamo ne žive mečke. Pa žive ljudi. Pritom su ti ljudi strašno zahvalni kada dođete. Njima se ne dešava kao u Beogradu. Tri pozorišne predstave, osam bioskopskih koncerte, to svi dolaze, to trčite s prijema na prijema. Ne! E, u kafanu možda radi Dom kulture, najverovatnije ne radi. I oni kada neko hoće da dođe kod njih, oni su toliko zahvalni. To je dođu, pola grada se natrpa unutra. Prosto to je društveni događaj. Niko neće da ide kod njih. Svi žale, zašto svi iz provincije dolaze u grad, pa što drva pocrkaju tamo. Niko neće da ode. Znate? I oni čitaju. Oni hoće da čitaju. E se kladimo da seoske biblioteke imaju više članova nego gradske kada, naravno, srazmerno. Jel to smanje? Selo Badnjevac, iz kog su moji, iz kog je moj otac, ima dve biblioteke. U Srbiji ima selo kada imaju dva čoveka da žive, a kamo i dve biblioteke. Imaju školsku biblioteku, imaju seosku biblioteku. Imaju gomilu članova. Ljudi čitaju. Tako da, znate, nekako je najlakši alibi kao ljudi ne čitaju. Mora nikad nisu čitali. A sada čitaju više prosto jer je veći procenat pismenih. Zar je ključno ove... Mislim, pitanje šta čitaju? To je uvijek bilo pitanje, pa ja se izvinjam, to je bilo pitanje šta čitaju. Pitanje je i za tebe, Jelici, za Jasminu, marketing. Koliko je bitan ove želite, odnosno, pozorištu. I to važi, i ovo pitanje važi za vas, da oni koji nisu objavili da sad svoje književne dele, neka druga umetnička dela, sad prilike čućete od nekoga ko ima jako puno iskustva da u tome, pre svega mislim na marketing preko društvenih mreža i generalno marketing. Generalno marketing, da je prošle godine i pretprošle to bilo, na sajmu knjiga u pratećem programu, jedna od tribina, radionica, kako god hoćete, je bila marketing i knjige. Iskreno rečeno, ja nisam mogla da verujem šta čujem. Gde su predsednici velikih izdavačkih kuća do tog trenutka otkrivali toplu vodu. Zamislite, mi kad smo objavili da ćemo, na primjer, napraviti knjižare na nešto, znate koliko je došlo više ljudi nego ranije? Pa dobar dan. Mislim, ja znam da kada vi kažete tako suvo grubo, kao knjiga je roba, sve dok je ne budete poklanjali, bit će roba. Mi je prodajemo. To zvuči tako degradacijski. Znate, knjige su više od onoga što je čaša jogurta. Ali knjige se ipak prodaju. I u prodaji je bitno biti vidljiv. Da li vi, kada uđete u samoposlugu da kupite šampon koji vidite prvi put nepoznatog proizvođača, mislim, strašno, uzmem nešto mi da otpadne kosa. I to je to. Ono što je, činjenica se knjige ne reklamiraju dovoljno. Kod nas postoji tako malo prezriv odnos prema tom reklamiranju, mislim, svašta reklamirati knjige, pa mislim, to je skandal, pa to su ipak knjige. More, naravno, nego reklamirati. Staviti ljudima pred nos, reći, vidi knjiga, kupi knjigu, čitaj knjigu. Pa zaista, kao što se to radi i sa jogurtom i sa drugim stvarima. Pomozite piscu da preživi. Mislim, šta on ima od toga što je njegovo delo, jel te, mnogo sofisticiranije od jednog jogurta? Ovaj što prodaje jogurt će se obogati, kupi tri jahte, ovaj možda umre od gladi. Dakle, knjige treba reklamirati. Sa čitaocima treba komunicirati. Treba pokazati pisca, treba pokazati... Tu naravno opet dolazimo do tog medija. Ljudi koji stvaraju treba da budu vidljivi, treba da ih prepoznaju, da znaju šta rade. I tek onda se otvara mogućnost da oni prodaju to što rade, da žive od toga, da imaju dovoljno novca da napišu ili naslikaju ili komponuju još nešto. I to je nevjerovatno kako kod nas još uvek postoji taj odnos. Šta vi mislite? Što je
tako dobro prodat Harry Potter? Zato što imam fenomenalnog agenta koga Tolkien nije imao. Da je Tolkien imao agenta kog je imala gospođa, da se kladimo da bi se prodao tri put više. Zašto je prodao to? Koliko nijansi Siven? Ne, mislim... 50 miliona. Svašta. Mislim, to su odlični... A, ja stigla do 10. strane i ne da bi bilo do 8. strane. Ali to je moje lično mišlje, mislim... Ja ne mogu da pljujem nekoga kome se to sviđa, pa nek mu se sviđa, pa nek čita. Ja nemam ništa od toga, ja nemam... Znate, te priče ljudi ne čitaju prave srđbe. Čitaju što hoće. Meni nisu potrebni čitaoci 50 nijansi sive. Sa svim dužnim poštovanjem. Nemoj da me čitaju, molim. Zaista. Znači, to je kao kada vi kažete, e sad, ljudi ne bi išli u kafane na Ibarskom i Skranu, sigurno bi otišli u filharmoniju. Mura ne bi otišli. Ne treba. Svako ima svoj. Naravno, da bi ovaj kulturni poligon trebalo da bude šir, da u njemu bude više novca, više prostora. Nažalost, nikada nije bio. I sada pomoću interneta postoji mogućnost da se malo raširi. Da malo ljudi više vide pesnike, pisce, slikare. Ja sam banalno na Facebooku natrčala, možda ne znam kako, da gospođa koja se zove Milica Bjelić, koja je profesorka i nastavnica srpskog jezika, neka što piše takve pesme, da sam ja sigurna da je ona reinkarnisana. Zaista, nisam tako dugo bila tako čisti jezik, i takvu slobodu izmišljanja reči, dobrih reči. Znate, neki put je pesništvo samo reči izmisliti, ne morate pesmu da napišete. Dakle, tu postoji mogućnost sve što naravno da treba reklamirati. Treba reklamirati sve kulture, sve kulturne discipline, treba reklamirati pozorište. Treba reklamirati i filmove, i knjige, i muziku. I ne reklamira se dovoljno, to je potpuno jasno. Reklamira se onoliko... Tačno tako, ali tako je vas nije bilo koliko para, toliko muzike, nego nekad je bilo švajno. Ali, naravno da to znači, naravno da to treba raditi. Meni je recimo strašno žao što su pesnici zaista progonjena sorta. Zaista. Vi danas jedva možete da nađete nekog izdavača koji je spreman da objavi zbirku pesama pesnika koji nije mrtav bar 10 godina. I to je žalost. To zaista ne bi smelo da bude tako. Znate, ali to je tako. I možemo da idemo i dalje. Kad ste već pitali kod Lagune i kod drugih, onda ćete na mesto broj 2 naći priča. Priče više niko ne piše. I svi, kao i vi, ja sam svi, nemam, kreće od romana. O čemu se radi o vašem romanu? Dakle, ne, izdavači neće da izdaju priče. Neće. Prosto neće da izdaju. Da je bila popularnija forma, zanimljiva. Ne samo da je bila popularnija, nego možemo da pričamo i o tome da priča kao kraća forma odgovara današnjim brzim vremenima, je li tako? Da. Možemo da pričamo o tome kako se srpska književnost mahom ponosi piscima koji su pisali priče. A onda imate pod A, znači priča, pa pod A, humoristička priča. E, tek to ne postoji maltene više danas, pa će onda biti ovako. Srpska književnost se mahom ponosi svojim pisima koji su pisali priče i bili humorističari. Jel' tako? I nema ih. I niko neće da objavi. I naravno da onda mladi pisci ne bili iole povećali svoje minimalne mogućnosti da im neko nešto objavi, batale priče, mani priče, daj da pišemo nešto. Pa jeste, to je kao začarani krug. Veliki pisci i pesnici, pisci, su počinjali svoja pisanja tako što su pisali priče, svi. Poreži po priče. Tako, znači, Dostojevski, Bulgakov, oni su ljudi, su pisali priče, od nekih od tih priča su nastajali segmenti budućih kapitalnih romana. Ali su pisali priče. I nije bilo strašno drugačije, znate, tada su recimo te priče ili delove romana objavljivali u novinama, tada nije bilo interneta. I to čega se izdavači boje da li pročitano utiče na prodano, znate, nekada su se romani objavljivali u segmentima u novinama. Čehov je bio kolumnista. Da, dozvoljeno za ovo, kažem,
zloupotreba, odnosno manipulacija čitaocima, terminološki, na primer, ja sam negde vidio u jednom gradu, neću reći kom, gde stoji plakat Klub čitaoca Lagune i tu piše, ne znam, 50. izdanje romana Jelice Gljivanović. Stvarno? Da. Nisam videla. To, o, da to je jedna od stvari. Sad, da li dozvoljeno to? Ma nije, to je opet neko mašio. Ne znam, radi svoj posao, bukvalno što se tu mislim, to bi... Ali to, znate, te velike stvari često izgledaju kao zavera. Svemirske, na kraju se ispostavlja tomu neko nema pojma da radi svoj posao. I taj neko ima ime i prezime. Ali bukvalno. Jer je to, ili je to namera? Ne, nije namera. Nije namera. Sumnjam da, da bi bila. Da, da. Jer nemaju nikakve koriste od toga. Mislim, možda bi. To je već ono, možda mali marketinški trikovi, nemam pojma. Mislim, tu sam još videla da jesam, imao bi o čemu da pričam. Znači, to je dozvoljeno, mali marketinški trikovi, ako i jesu. Moraju marketingu da se to da se razume. Mislim, marketingom se šetaju samo lepe i zgodne žene, mislim. Ako nema do više od 40 godina marketingu, svašta, samo maloletnici imaju dvoje dece. U svim reklamama, mislim, pa kako bi vam rekla, jel? Mislim, to je tako. Ali da, marketing je kulturi potreban. I makoliko on izgledao prozaično, jeftino, nedoraslo, banalno kulturi, da, nažalost, potreban je. Kulturni radnici moraju da budu vidljivi. Koliko smo daleko i smjena od, da kažem, kulturnih menadžera ili ljudi koji se bave, koji zastupaju glumce, pisce, to je negdje u Americi postojeći duži niz decenija, to važi za Nemačku i za Englesku, pa odgovorim. Naravno da smo daleko, a sad pitanje je samo da li je to slučajno što vi kažete, a ja ponekad stvarno mislim da je to nekako namerno. I to diktirano iz nekih krugova, možda sam paranoična, sorry, ja se ograđujem i čak i od same sebe ograđujem, da je to diktirano iz nekih krugova onako na nekim instancama višim koji možda prevazilazi ne samo naš grad, region, nego i zemlju. I je, na primjer, veoma čudno, naravno da je važan marketing, da ono što se dobro marketički obradi, da to stvarno ima veliku šansu da se proda i da to prođe kod naroda, a onda se dešava to da se uvek tako nešto marketinški obrađuje neka dela koje baš i ne znam da li su na korist narodu, a koliko ne, na primjer, poezija ne prolazi. Laguna prva nema poeziju. Laguna nema poeziju. Objavljeni priča. I ima latinično izdanje, nema veze, ali nema poeziju. E sada, zašto, na primjer, Laguna ne objavi poeziju, marketinški je obradi, proda knjige, a pritom narodu ponudi tu poeziju koju će narod prihvatiti zato što je reklamiralo. Ja mislim da je već jedan put na tvojoj ovaj, tribini bilo malo tu nešto govora oko toga, da ono što se dobro izreklamira, da će se sigurno prodati. Kao šampon. Možda je taj šampon koji nije dobro marketinški obrađen, možda je on bolji od ovog, ali ćemo mi kupiti, razumete? Prema tome, ako ja sam za to da se poezija objavi, da se marketinški obradi, da bi je narod sažvakao i da bi prihvatio, e sada, s druge strane, poezija je jedna božanska forma. Tu se možemo svi saglasiti. Da li možda tu negde možemo da tražimo neke paralele između onog maloprirodnih ljudi sa nekim sredinim distanci, namere zapravo, i ove božanske forme. Sad to možemo da pričamo, to je verovatno malo sad i zalazim, idem od teme, ali mislim da sve to ima velike veze, pa ne znam što je metafizika, ja čak mislim da je to realnost. Ja mislim da je to realnost. Ne mogu da tvrdim, naravno, pošto nemam ni vremena da nešto zalazim, da se Bog zna kako, ali mislim da je realnost. I to je naravno velika šteta, ali opet naravno na svima nama kao pojedincima ostaje to da ne podležemo tim nekim instancama i tim nekim namerama, nego da se oslonimo na sebe i da stvarno eto probamo da priuštimo sebi nešto što jeste na tržištu. Naravno, manje dobro marketinški obrađeno, ali jeste na tržištu i mislim da, eto, sve na pojedincu, da je pojedinac prosto da se otrgne od tih nekih marketinških i medijskih manipulacija, a ima ih, i da prosto pronađe nešto što možda mu bude na korist. Book manager. Da, naravno, to su neophodne, verovatno neophodni likovi koji kod nas faktički ne. Da bi bilo lakše da postoji neka osoba koja... Naravno da bi mi bilo lakše, pod uslovom da imam poverenje u njega. Znači da pričamo o profesionalcu. Kod nas ta vrsta profesije ja... Ne postoji. Ne, ne postoji. Ne postoji. Sad, da li se možda radi o tome da smo premalo tržišta? To isto možda treba uzeti u obzir. Da, zapravo. Ili jezički smo malo tržišta. A kakve situacije su Slovenije? Već moram napraviti... Slovenija je još katastrofalnija.
Znači, sad vi zavisite zemlju koja ima 2 miliona, 2 miliona stanovnika, koliko stanovnika čita, a koliko stanovnika bi pročitalo vašu knjigu. Ono, u Sloveniji je se bestseller broji od 700 te prodate knjige. Sjajno. Od fenomenalno. A da prodate 700, to je već onako ozbiljan problem. Recimo, prevodi jako kasne. U Sloveniji Teri Pračec se pojavio, ja mislim se da je možda nije pesma od 10 godina zakašnjenja. Prosto, iako se stavite u kožu izdavača, vi morate da kupite prava, morate da prevedete, morate da se dogovorite s ovim koji je odradio korice, da li te korice, da platite dizajnera, da održne, da pa se onda plaća prelom, sve. I kad sve to napravite, i to košta, gde štampa još najmanje košta. I kome ćete prodati? Znači, 2 miliona ljudi, minus oni što su još nepismeni, jer su mali, jer nisu moći da pišu. Plus oni koji hoće da čitaju, mislim, to jednostavno je preskupo. Što je sa njihovim autorima? Oni definitivno imaju problem. Pa, ne, pa naravno, imaju problem, mislim, prosto imaju ljudi problem jer to je malo tržište. Sada će on se vratiti tu reč koja tako surovo zvuči u, kad se stavi istu rečenicu sa književnošću ili sa bilo kojom vrstom umetnosti kad kaže tržište, to je strašno. Ali to nažalost jeste tako, pošto i taj pisac mora neki leba da jede, i onaj izdavač, i onaj štampar, i lektor, i dizajner. Mislim, to je prosto tako. Postoje pisci koji verovatno još od ranije imaju neki renome i neki rejting, ali zapravo je sve to muka, jer je to malo. E sad, vi, statistički kad se kaže koliko ima stanovnika u Srbiji, to je više, ali vi morate da uzmete u obzir jezičko ograničenje. Znači, mi ne možemo da budemo kao englesko-jezičko, znači područje govori, znači englesko područje, špansko, nemačko, to su milioni, milioni ljudi. I vaše šanse su veće i onda naravno se pojavlja potreba za book menadžerom koji to može da, da proda. Jer onaj koji je napisao knjigu na engleskom će prodati širom sveta, svuda gde se govori engleski. Vi kad ste ovaj, odnosno, te priče ste objavljivali prvo na blogu i negde se to skupilo i krenulo je da... Kako uopšte došla ta ideja? Od koga je došla? Od vas ili je došla... Da su počeli čitaoci nagovaraju da objavim knjigu, jer sam stvarno mislila da ja sam nisam osoba... Ja sam pristala da pišem blog, da ne bih više morala da pišem samo o politici. Bukvalno. Počela sam pišem blog kad su mi običali da neću morati da pišem o politici, nego da ću moći da pišem šta god hoću. Znate, pisati o politici nije samo pisati o toj temi, nego pisati tim jezikom. I onda je meni blog bukvalno bio hobi, gde sam ja mogla jezikom koji inače nisam koristila da pišem o nečemu što, čemu sam ja htjela da pišem. Terapija. Pa da, pa stvarno, hobi i terapija. Da su počeli da me nagovaraju da objavim knjigu i tako je do toga došlo i sve naredne knjige onda su bukvalno krenule kao inercija. Zapravo, sad je to, ja objavim blog, i naravno da ga za potrebe objavljivanja u knjizi donekle preradim, jer i dalje mislim da ta štampana forma knjige i internet nisu sa svim identični, da negde, znate, morate da promenite makar vremenske. Sve se to mora malo da se spakuje, da se sredi i tako. I onda idu u knjigu, ali i naravno, pored toga, idu i neke priče koje nikada nisu objavljene na blogu. Objavljene su neke kolumne koje sam radila za neke časopise, ali koje su pisane, znači kad mi je časopis dao tu slobodu da pišem na način na koji ja hoću. Tako da ja nemam problem sa tim da ljudi pročitaju ono što ću objaviti. Meni se skoro, ne znam, javila mi se, meni ljudi šalju fotografije sebe sa mojim knjigama ili moje knjige negde. I nedavno, pre 15 dana mi se javila žena koja mi je poslala, kaže ona, fotografiju moje knjige na Tasosu. I ja sad treba 5 minuta, gledam u sliku i nešto mi tu nije u redu. Prvo mi se učinilo da je knjigu raščepila, odnosno da je čitao ovako za skoricu unutra, pa sam se sva naježala, to dobro, ja se vidim bobove ilustracije, vidim vas, vidim sve. Uopšte nije knjiga, šta je? Žena je isprintovala blogove. Znači, priče koje nisu objavljene još uvek i lepo ih zaheftala i ponela na more.
I ja rekao, ne mogu da veraš da im poslala fotografiju knjige koje nema. Mislim, ona ima to lepo. I ona će kada bude knjiga objavljena knjigu i dalje kupiti. Zato ja zaista mislim da internet uopšte nije toliko strašilo, niti šteta, ni za izdavače, ni za autore. A što se tiče pesnika, mislim da on zaista, makoliko bio ogrom okean jedan, u kome je pitanje kako vi možete da privučete dovoljno pažnje ili ono što vi radite da privuče pažnju koje je vaše delo vredno. Ali on zaista, ja imam osjećaj, otvara jedinu mogućnost koje sirota poezija danas ima. Jer sve drugo se zatvara. Bukvalno se, ono, pred nosom pesnicima i poeziji. I internet tu negde jedini ostavlja širok poligon. Bar za pokušaje da se nešto uradi. Jer ovo ovako nema ni pokušaja, dakle nema šanse. Nažalost. Jedna poruka o prisutnima. Čitajte. Ništa više. Samo čitajte. Pesnicima koji nisu, koji objavljuju preko interneta, sugestija. Mislim, pišite, trudite se, jednostavno nema druge. Probajte da pronađete na internetu, sigurno postoji po ovim društvenim mrežama, svuda postoje tako neki džepovi. Naravno da se tu radi o nekom relativno uskom krugu ljudi koje to zanima i koji se tu kreće. Ali oni su vredni pažnje. Znate, ako se radi o 10 ljudi koji vole vašu poeziju, ono što vi osjećate dok je pišete, i tih 10 ljudi su vredni truda. Svima. Pa, da pridružujem se, naravno, i sad moram da uključim tu i pozorište. Naravno. Pa sad, naravno, koristim priliku da reklamiram pozorište, sad se bavim marketingom pozorište, jel? Što je isto veoma važno, ali je u svakom slučaju opet se nadovezujem na ono malo što sam rekla, da je opet na vama kao na pojedincima, zato što je svašta nešto na tržištu, da se izabere i u književnosti, pošto opet i u književnosti se svašta nešto nudi, a i u pozorištu, zato što je pozorišni repertoar unazad 15-20 godina veoma diskutabilan i veoma problematičan po meni, tako da stvarno, a s druge strane, proizvođači tih nekih sadržaja koji su diskutabilni, koriste zapravo rejting teatra, rejting pozorišta kod naroda, da kroz to prikažu i neke svoje ideje onako proguraju, tako da smo zapravo u periodu kada mnogo moramo da vodimo računa koju ćemo pozorišnu predstavu gledati, ali idite i gledajte neke pozorišne predstave za koje mislite da će vam biti na korist, a onda tako isto za književnost. Ja bih htio da se zahvalim Janici i Jasmini što su mi trpali ovako sva za nikako kila ove i što sam morao da napuštam ovo mesto da ne bi ova kamera snimila neke elemente koje nisu za snimak. Vama što ste uvek tu, pratite neka nova lica, zameram ovo što su bili i otišli, ali... Nemojte, baš ste došli. Drago mi što opet ste se uključili. Ja se izvinjam još jednom i u ime Petra Živodinovića i Miloje Dončića. Ne znam šta se dešava sa Petrom, sa Milojem negdje imamo tu informaciju, ali sa Petrom Živodinovićem ne znam šta se dešava, vjerovatno. To što je Jelica rekla, bilo bi mnogo konstruktivnija sama ideja tribine bi dobila na ovoj intenzitetu, ali da nije bilo njih dve, ja bih bio u ozbiljnom problemu, imao sam tu neopisivu sreću, da je Jelica i Jasmina tu, inače bi stvarno bio ozbiljan problem. Hvala vam još jednom, sad, ako hoćete da se poslužite, tu su sokovi, vina i ostale stvari.